mora dva puta. Ja jednom kad vidim Kobaza, ja, brate, postanem Kobajo. Sve najbolje. Pa da, kako ste ljudi u ovoj novi špici, idemo jednom da vidite i ovaj rad. Mi stavite ovo da se puni, molim te. Pa da idemo na mjesta, teško, ali da ga vamo... Primetili ste to, verovatno, kad nosim bele majice, ili kada kamera zoomira Anđelu, pošto on uvek neke haljenicama i kada se nekada ne vidi. Ali nema veze. Novi špici, danas fenomenalni gosti, konačno. Nisam mogao da nađem majicu, original BMW. Hej! Motosport. Zdravo, kako ste? Jeste dobro? Evo, intervju. Da, da, da. Jesi videla? Mislim sve najbolje o svom novom albumu i kidam i u trendingu sam i eto tako, to je to odmah. I odmah juče na portalu Red TV-a. Anđela je iskoristila priliku da intervjuje se. Da, da, reci kako se odmah. E, morate s vama poraditi. Nini na Red portalu. Portal je okej, nego kao ovi što su na profil Red TV-a. Stani, Kobaz. Nema. Pa kad je Kobaz stao? Bukvalno, stani. Aj, sad malo stani. On samo rola. Vidio, vidio. Ne, hoću da kažem da stvarno poradite na svojim naslovima, jer ponekad, brate, i konteksta može da se izvuče toliko bez veze da je to nevjerovatno. Ne, ne, ne. Ja sam hteo drugu stvar da kažem. Pa samo ja radim ovdje. Dobro je ova priča, dobro je ova priča. Slušaj ovo, dok si se kupa po Odesi, ja sam Jesse, ođe bilo. A, Odesi, Odesi, Odesi. Znaš onu foru kad ješ ulicom i kažeš i taj što ti ide u susret misli da se znate i da si ti prepoznao. I kako ovako se oduševi, ja samo produžim. Opet si se napio. I počnem pevam Šemsu i iskuliram prolaznika. Dobra je fora, brete. Najveća je fora. Ja život vidim samo kroz humor, brete. Ja isto vola. Ma šta, ovo ću zakačim. Ova šnala mi ostala juče, prekjuče na šorcu. Dobro ti je tako, tako bi trebalo. Mi je otpalo, mi je ovo bilo i ja, brete, otišao iz studija i furam ceo dan ovu šnalu na šorcu. Došao kući, skidam se ono šnala, rekao, jao, Bože, obratio sam je danas u režiju. Ej, dobro ti dobre ljude danas. Super ti ovaj styling, ovaj Jerry Curls. Samo ti fali neki pearls. Neki lagan. Imam ga ovdje kao. Fali ti pearls. A imaš, da. Džing, čing, čing, čing. Dobro. I fali ti još 10 girls. I got my boys here. I got my homies here, brate. Me ništa mi ne treba. I got my hoes. Hello. Danas u gostima, momci, molim vas, privjet, privjet, harašo. Danas u gostima predstavnici BMW kluba iz Šapca. Upravo su mi dali informaciju da postoji dva kluba, ja nisam imao pojma. A jeste li vi oficijalni onda? Zdravo, brate. Ko je bolji klub? Kako ste? Ćao. Pa borimo se ko će ti bolji. Ćao. Izvolite, sjedite. Dobro došli. Hvala. Sedite ako hoćete ovaj frotir ćebe, nešto, brate. Ne treba. Čekaj da je ovo provučen. Da budemo profi. Kako ste, jeste dobro, dobro vam došli malo kod nas. Pa malo trema sam. Se malo ispričam. E, dobro, realno, gdje ti je ona bembarica tvoja, izvini? Koje? Jel tu? Tu je, brate, evo. Stvarno, čudo jedno, ono, BMW i Juice, to su druge dva. Debra, vidi, e, a mogu oni da imaju koliko god hoće klubova, ako je neko promovisao BMW u ovoj državi, to sam ja. Istina, pa ja kažem, drugovi. Majke mi, brate, znači, ceo život samo BMW u pesmama, BMW. Koliko je, brate, samo tineđera čekalo taj dan da kupuje auto i na Instagramu, ovamo, na Facebooku, kažu, Džus, kupio sam BMW, ono, zbog tebe. A čekaj, prije nego što pitam njih, pitala bi tebe. Zašto baš BMW? Kao ja, jedna žena koja se realno ne razumije, toliko u kola baš ne interesuje. Brate, postoji jedna kratka definicija, znaš, da izuzmemo sva kola, sve firme. Imaš tu BMW, Mercedes, Audi i ovaj... VW i imaš Japance, znaš, imaš Italijane, ali šta se dešava? To sve otpada, razumeš, ostaje u BMW i Mercedes. A Suzuki? I šta se dešava dalje? Znači, ajde i Audi, evo da ubrojim tu ta tri. Sad ono koliko hejtera je reklo moj ti na Audi, znaš ono, ali nema veze, to je stara fora. BMW konzumiraju i posjeduju ljudi koji vole da voze. Znači, to je ono najjednostavnija definicija. Ko voli da vozi, on ima BMW-a, razumeš? Ko voli da prdne jebote, vozi Mercedesa, razumeš? A ko vozi Audi, loži se na lampice, ono, kao da mu sve svetli, ovo, ono. A u stvari... I čela je. Ono. Mada, evo, ja iskreno volim i
po par modela od Mercedesa i Audi. Audi samo A8, gotovim sad 100% koliko hejtera je reklo na N8, znam tačno, to su te stare fore. Znači, stare, dobre. A8 Quattro, onaj stari, brate, to mi je ono ludilo i onaj 2003. četvrto i taj mi se sviđa. Ovaj, od Mercedesa, brate, isključivo V140 i 124-ka i SL 500 i ovaj... E, sad se već face prave, sad morate ove face da vatate kako se povede neko auto. A dobro, i, dobar možemo odmijeći auto, ali ima to se već i kored auto. Ima tu još par mečkica koje bi baš voleo, koje bi baš voleo da posjedujem. Lepa je E klasa, ono, znaš, i to. Ali nekako, brate, u 6 navrata sam krenuo kupim slona, znaš, ali nemam pare, brate. Majke mi, ko će, nemam. E sad, ko će bolje da nam objasni priču BMW-a novi, mislim, možda malo kolega bolje objasni, znaš, možda ga više voli. Malo. Ne, to je televizijski, a pošto oni imaju malo tremu da čujemo njih se. Malo da se, evo, pustit ćemo s vremenom, ali šta je vaša organizacija, kako je počela, kako ste došli u ideju, zašto za vas baš BMW, sve te neke teze da povuče. Mi smo ispred kluba BMW, klub Šabac. I da Šabac jako, izvini, stvarno kolega, ali Šabac u svim sferama se gida. Ne, moram da ispravi, BMW klub Emi Šabac. Aha. Nostop je BMW klub Šabac, BMW klub Emi Šabac. Emi Šabac, tako što smo drugi klub. Reci, dobro. Stalo tu mešaju ovaj. I mi smo skup ljubitelja na, tako da kažem, na malom mestu, koji su spremni sve da daju zarad ljubavi. Jer je to ljubav. Ništa više od toga. I da daju ljubav zarad svega. Tako je. Ja i Đusu se upoznao prvo skupio, tako mene i zna isto, dok sam bio u prošlom klubu, pa sam ja te godine izašao iz tog kluba i napravio svoj. Zato što nisam istog mišljenja kao ovaj. Da, ajde odmah da se ne bi vraćali, da ljudi ne bi imali neki negativan osjećaj dok pričamo o tome, dva kluba. No, ne, poštio. Vidi, u Beogradu se dešava ista situacija i po čitavoj Srbiji, u stvari svetu. Uvijek ima nešto, dva, tri kluba, znaš, kao i ovi reperi, imaš ovu ekipu, onu ekipu, nije to problem. Ali bitno se svi poštiti sebe, to je veoma bitno. Pa da kažem nešto za Đusa. Mi smatramo Đusa jedinim pravim predstavnikom BMW-a na našoj sceni, zato što nije BMW pominjen iz gasa ili bilo čega, nego je to stvarno neki osjećaj kroz pesme, a i zato što si samo ljubitelj. Ne samo zato što si ljubitelj, nego i kroz pesme i svuda. Brate, hvala. Hvala što ste došli, mislim i mene neko da časti. Brate, hvala, nego, ajmo samo da kažem ovo, znači, u Beogradu isto se dešavalo i ja sam član jednog kluba i sad kao svratio slučajno neko veče i ulazim i vi me ono, ispred lokala, sve BMW-i parkirani i ulazim ono kao drugi klub. I sad pazi, činjenica je, sad on kaže, različni smo su nekim mišljenjima, ali ja prvenstveno mislim da je tu energija u pitanju, znaš, kakvi su ljudi, jer jednostavno ono, znaš, kako sam pristupio toj drugoj ekipi, totalno drugi vibe je u prostoriji, nego kad sam, na primjer, s ovim momcima gde sam ja. Znaš, totalno drugi fazon, razumeš, ono, atmosfera. A svi vozimo istu marku i sve, da, iste teme su u toku, sve isto, ali druga forma zabave, razumeš. E, i to se desilo i u Šapcu, ono. Pa svuda. Šabac je grad kroz koji ne možeš da ne prođeš. Šabac je jedno raskršće, ono, koje obuhvata... Onako baš... Odakle god da kreneš moraš kod Šabac. Da, ima istorijski značaj, ogroman. Izvinjavam se, kad smo već kod Šabca, izvinite što sam upala. Neka nam je sreće Nogđenu Amidžiću rođendan. Evo ovako je čestitam. Danas? Da, stvarno. To je naš blizanac, jes? Ja, vidiš, a nisi htjela to podeliš sa mnom pre emisije. Ne, skoro sam saznala, nisam. Pa samo se uključiš i kažeš da, šefe. Amidži, brate, pa gdje je gazda, gdje? Na nekom Zanzibaru ili na putu nazad. Pa nije, vajma, brate. Mislim da se vratio nazad, da. Pa srećan rođendan, G, brate, mili. G, G. E, pa vidiš kako smo znali. E, a danas je inače i svetski dan sporta. Zato ja sam malo znojio, sad sam uradio 50 klekova i trčao ovdje u stepenice, a propadanje ću da uradim, poslije ću propadnem. Nemoj još. Znaš ono YouTube komentar, kao muda kroz čega, znaš ono klinci kao.
Džus proposi kao muda kruće. Meni to strava. Dobro je da se vratimo na Šabac. Znači, odakle god krenuo, ono, znaš, iz Rume, iz Mitrovice, ovamo, Fruške gore, iz Loznice, da, kreneš za Loznicu, za Bijeljinu, za Badovince, za Valjevo, za Koceljeva, za Obrenovac, svuda moraš da prođeš, brate, kroz Šabac, pa da ga jebeš, brate. I to ti je to. Znači, ako kreneš za Romaniju, za Zvornik i sve, i Šabac je bio jedno veliko raskrće i jedan veliki market i brend, ono, sad da ne ulazim malo jače u istoriju, ili duđe, što? Što, kaj ne? Ne, dosta Jevreja je bilo naseljeno u Šapcu ranije, pre mnogo, mnogo godina i oni su razvili, brate, biznis jako, znaš, zato su ti krajevi bogati, zato što sve, sav biznis je išao kroz Šabac, znaš. I danas, ono, kako god ko spomene Šabac, kažu, brate, prevaranti, auto, mafija, ono, a brate, kad god zafali neki deo za kola, svi prvo zovu Šabac. Ja iskreno, ono, znam mnogo ljudi koji rade tamo sa automobilima, ali ne vidim, nigde nisam vidio da je neka prevara bila u toku, zato što sve se regularno odvija kao i u svakom gradu. Znači, odeš na polovne automobile, isto tako, koji god ovaj auto, gde god da nađeš, brate, to je ta priča. A to je zbog pojedinaca što su loše poslali, da su bili loš glas. Pa da, ali to je možda par ljudi, da. Pa, znamo. Tebra, pa dobro, mislim, ono, cela Jugoslavija je prekucavala, brate, kola u određenom momentu. Ne znam sad što je Šabac tu ostao zapamćen. Pa kao i svakom gradu. Mora na nekoga da pane. Dobro, uglavnom, u Šabcu imaš sve. Sve možeš da nabaviš, sve je živo, samo babu ne možeš da kupiš i to ti je to. I to ćemo naći. E, dobro, ajde se vratimo na BMW. Da li bi provozili Anđelu u vašim limuzinama nekada malo drift, Anđela bi se vozila. Mjau, mjau, Anđela voli. Anđela voli brzu vožnju, ali znaš kakvu brzu? Brzu i oprezu. Znaš, oni vozači koji umije da vozi brzo, ali nekako dobro to radi i lagano ti je. Nije ti ono kao nemoj. Nije to ni brzo ni oprezno. Kako? Ni brzo ni oprezno ne vozi. Vi, jeli? Ovako i neoprezno. Ništa, onda izvini. Onda ne, moram da ju upoznam sa Todorom Stamenkovićem. Pa sigurno. Toša će tebe da provoza, brate. To je pravi vozač. Za Pantiću, znači, to je. Mi samo damo gas i volan i to je. I kad je nastao taj klub? Kad si ti odlučio da napraviš svoj? 2017. Kad je bio prvi skup kod nas. Ništa pre, a? Ništa pre. Pa dobro, ti sad si napunio 21 godinu pre neki dan, a? Pa dobro. A dobro, na vreme. I kako se počinje sa klubom? Pa kako, prvo papirologija, to je već cimanje malo. Ima toga? Pa je napak. A? To je možda mjesec dana cimanja, a posle svidje lako. Pa šta radiš? Pa pravi se APR u pečat, papiri, za to se ide regulno, da. Da, se mora da bude registrovano, račun mora da se prijavi svaki skup, mora da se prijavi sve od početka do kraja. Ljudi misle to časom, klub se napravlja, nije baš tako. Ljudi koji ne organizuju to, koji nisu u organizaciji, koji ne znaju nekog ko organizuje skupove, ili između sebe klubovi koji se dogovore nešto zajedno da naprave, ne znaju ljudi kolika je to zapravo procedura i šta tu zapravo treba, šta tu stoji iza svega onoga kad se vi pojavite na taj dan, kada prođe 1000-2000 ljudi kroz skup, za svakog mora imati po nešto da bi to moglo da funkcioniše, znači i za starije, i za mlađe, i za ljude koji su ljubitelji oldtimera, koji su ljubitelji nečeg novije, svašta mora da se napravi, da se uklopi, da bi to bio skup. Da. Ljudi kad to pogledaju, to je njima smiješno šta, skupili se ljudi i to je to. Pa je li skup taj skup? Pa skup je skup. Kao i BMW. Za to je skup. Da. Jer je skup. Može biti jeftino, ali ne valja, može biti dobro skup. Kad se skupite, ono, ide do 30-40 stepeni hladno pranje ili... Pa zavisi. Ako mamo maši temperaturu, da mašinu da se skupimo dobro. A po sredstvom toga, postojao je drugi klub kad je osnovan vaš, je li tako? Već je ono uveliko postojao neki drugi. Tako, tako. E, koliko vam je onda bilo teško, jer to onda dođe kao konkurencija, ono kao vi novi upadate u priču? Ne, nema konkurencije u našem svijetu, jednostavno, to je drugarski različit. Mi se poštojemo se, posjećujemo na druge, pomažemo na druge, znači nije uopšte bilo toliki problem, bar za nas. Ne znam kako bilo drugi grad. Bolje je u Šapcu da postoje dva skupa nego nijedan.